kako. Zna on kako, znaš da zna. Ja. Ajde, pevamo. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Aleksandru je rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo Još jednom. i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Ajde. Ja. Još jednom, još jednom. Čekaj, daj tati, Katarina. Katarina, daj tati. Kako on zna? Pa tata zna. Čekaj. Sad je njegove. Yes.